To ne mislim, tako je. Tako je, to nije pohleba. Gde sam gleda ovde pohleba? Čekaj, Đole, molim te. To nije pohleba, znači, bili smo na nuli, bili smo gladni, videli smo da drugi uzme, uzela sam i ja, eto, ja priznajem. Gde si još ovde gleda pohleba? Čekaj! Yeah! Šta vam je ba? Šta ti je učin? Šta vam je ba? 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 Diskvalifikacija. Stani, Miki, molim te. Miki, šta ti je, bola, jebo te? Da ću vam. Ma jebem ga usta. On je prvi udario, prvi udario, ma čovjek prvi si, uđe. Neću, bre, tamo da idem, udario me prvi. Ne izađe li napolje? Ne izbacujete li ga napolje? Lado! Lado! Evo, zašto ne radi? Pazi, ne radi ovo! Ne radi ovo! Pusti me, pusti me, pusti me, pusti me, pusti me, pusti me! Šta je, bre, pusti me? Šta je, mafio, izrkam kurac ova? Silovaću tebe, mamu ti jebe! Lado! Ej, klosaru! Dođi! Ej, klošan! Ej, klošan! Mango! Šta me šta me bre, kurac, bre! Lada, nemoj, molim te, Lada! Gde me zavode? Druže, pa šta će da me klošari ulajavaju? Šta ti je, Miki? Koga sam stao za me, nisam rekao? Ne znaš, vidim nikoga, Miki, sloveče! Kažeš, nema da kažeš! Ne, super, da ovaki brišu kurac o mene! Mangupi! Objasnit ćeš ti. Objasnit ćeš ti, kurcu moj. Jučer smo pričali. Da, ako mene koga da mi kur, svaki dan ću da ga bijem. Hoćeš, možda mi kurac popušiš. Dosta mi je tvojeg mafijanja. Ti ćeš svima ovdje da jebeš mame, da psuješ ovo, ono tebi ne smije niko ništa. Marš u pičku materiju. Ajde bre, nabijem te na kurac. Šta si imao da pričaš, koje pičke materine? Govedo jedno smrdljivo. Druže, koga sam ja šta uzmeo, nisam rekao. Pa da čujem te! Bole me bre, neću da ga slušam više klošnje. Provocira non stop. Ne bude li izbačeno odavde? Ja još te iznesem svoj stav, on meni kao narkomančino. Pičko. Dobre, dobre, potuje. Mirno. Što me nisi? Svoliću se tamo, pustite. Svoliću se tamo, pustite. Budala, umjesto da pusti, on ide još. Druže, možda zovete još nekog? Možda zovete još nekog? Molim, idi umisli te, bro. Što me nisi svao? Ne, druže, nisi imao. Mi smo regulis moma, sve pa mi bi. Kad je pič pomaša. Oni... Obećao si mi, Mago, obećao si mi. Šta sam obećao, prvi mu udario, šta je s vama? On mora napolje. Daj mi ga ide. Zažmuri. Maks, dobro. Šta sam opet ću bola napaljen gdje smo ih premorili? Vlado, pusti mi ruke! Dalo, nemoj da mi dirate ruke! Nemoj da me dirate! Sluđa, aj, prođi tamo! Samo nemoj da me dirate! Ne! Pustite čoveka, ljudi, nije lud! Sve u redu, završilo se! Gotovo je sigurno za njega ovdje! 100% je gotovo! Prvi me udario, gotovo je sigurno, svaki dan ću da ga bijem, ako ga ne izbacite napolje. Šta je ti sad? Miri, samo su moji. Sigurno je gotovo, 100% je gotovo. Neću da pravi zanje, ja sam tu.
Znaš šta, brate, sad? To je to, to. On je te prije prišao, ti sustao samo. I to je to. Nema, nemoj da plačeš, bre, gotovo, on mora napolje, ćao. Ovo je tvoje lume, ovo je tvoje lume. Dobro, ali udario te prvi, smiri se. Ja sam ih izvukao, da ne znaš. Znači, smiri se, prvi udario i uđi unutra i... Oni će reagovati, ne treba ti on, znaš zašto si tu? Sve u sekundi bilo, bre, sve sekunda. Ma lagano, bre, nemam problem nikakav, ljudi, on mora napolje, ne zanima me. Šta je bilo? Miran sam bi udario me čovjek, vratio sam uvijek tim, završio je priču. Stavila sam u kiseonik. Namerno. Zato što se njih zove nisu dobro. Te boli našto. Ovo ne pravdam. Te boli mi. Ma lagan sam, bre, lagan sam. Dobre, Hara, ne smaraj ga sad, pusti ga. Šta ide u prosjeći ti ti dole? Ej, postaviš, ej! Alo! Samo ne idi nigde, molim te, kodilo, stani tu. Samo još gore možda bude. Lagano, bre, pa nisi. Ste normalni, je, poti, stani. Ideš i pališ svatko, jel? Maka! Jel imaš ono? Boga bre, ste normalni. Stan, zajebi, zajebi. Brate, ispusti, ispusti smradina. Ispusti smradina. Jel rekao da te rebi? Pred njim nije čovjek tu ubio. Zajebi, molim se, zajebi. Znači, nisam znao da će do ovog doći. Brate, stavljaj mi pičku materiju. Nisam znao da će do ovog doći. Brate, ti znao da će do ovog doći. Čisto jedna, pičku jedna, smradu jedna. Nisam znao da imaju takav pič lik. Četljivo jedna, bre. Smrdljivo, smrdljivi! Jebe mi ti dan kad si se rodio! Pička mala! Smradu jedan i ste tovjeran, jebe mi ti familiju, ja sam rekao Mikiju šta su njemu rekli. Ne, ne. Cinkeruš u smrdljivi, pali vodo i pali kuću. Sve ti jebe. Mi je dobar. E, sad ćeš da vidiš šta je pretranje u mozak. Gleda ćeš pet puta dnevno. Ugostiš ga lepo, da će opet. Nisam znao da će Mikiju to napraviti. Nisam znao da će Mikiju pršu pravi. Nisam znao da će to napraviti. Smrad, smrad smrdljivi. Mogu da se meša, ne vidim. Mogu, šta? Jemu niko ne smije ništa da kaže. Šta? Mikiju. Mikiju niko ništa ne smije da kaže. On dolazi da bije ljude. I to kao čička iza leđa. Šta? Šta? Mene udario po ruci. Pomio mi na uče. Pomio mi je sad. Šta? Nema mi čo mjesečno puno dana ovdje. Jer kad zaspiju rehabilitaciju, ja idem i kidam ga. Alo, smiri se tu, Miljana. Šta Miljana? Mjesec ne postoji ovdje. Ko udario je? Ko udario me je? Ima produkcija, Miljana. Polomio mi je naučio. Šta kao pička dolazi za leđu udara ljude? Niko ne smije reći da kaže ovdje se njega. Miljana, nismo mi za ovdje. Naučio je, pare da ti da se naučio je. Pička mu mati. Marija, Marija, Putin. Naučio sam ja kupila brode. Svaki dan ih nosi. Kad si se liči ovdje kao manice. Lagano, bre, nema veze. On mene, ovo je ogrebotina, udario me, Mićo, ne može da... Zažmori, zažmori. Ovo je ogrebotina, okej, okay, ovo. Vidio sam to. Ma lagano, ne bude li izbačen, svaki dan mene boli kurac i za pare i za honorare. Ne zanima me njegov mjesečni, ne zanima me tromjesečni. Ne izbacite li ga zbog ovoga, ja mu idem svaki dan u rehabilitaciju, a da vidite šta ja mogu da uradim. Kad on sjedi, kad on leži, da vidite koliko je jak. Ne diskvalifikujete li ga zbog ovoga, mene ste zbog ovoga diskvalifikovali. Ne diskvalifikujete li smeće zbog ovoga, vidjet ćete što ja mogu da uradim. Mjesečni, tromjesečni i polugodišnji me ne zanimaju. Sklanjajte slobodno kameru. Šta ne, neko ne smo reći da kaže za njega. Ajde neka kaže neko za mene. Ali ovo je u mojoj kategoriji, njega mogu da izmlatim. Nemoš ti dok je on na vratima se pojavio na drugom kraju. Taman krene, ali gotovo, to je već krenulo. Vidi, Miki je ispao debela smradina koja je na kvarnu udara čoveka jer je skompleksiran i isfrustriran. Eto to.
Jebi ga, zato bilo koju tenziju treba normalno rješavati, jer do toga normalno da će doći. Od mene do nove godine imaš garanciju. Biću tu pa makar pišali po meni. Neka ješću govna ovdje do nove godine, nikoga prstom daći neću, Željko. To sam ja njemu obećao. Daj dobro ovako, ovdje dužem u rupu i rekao mu nikad nikom daći neću. Do nove godine ovako dužim rupke. Da ja dužim rupke ovako da me biju, jeli? Ne pute li? Vidjet ćete što ja mu uradim u jeliku. Ja sam pružio ruku čovjeku i rekao neću daći nikoga. Mišel, daj mi to slatko, molim te. Iznervirao sam se, popizdao sam. Žao mi jedne i druge strane. Isko. Dođeš tu svi, ajde, izvoli kao došao ti. Ja sam rekao da je to jedan teški. E, ali treba da bude kažen i on jer ugovor stoji koji izazove. Ma, mršu pičku matere. Daj mi tomu dim. Treba bude kažen za ovo što ste izazvao to. Treba da bude i Fran kažen izazvoj tuču. I on treba bude kažen. Fran treba bude kažen. Izazvao tuču. Pičko jedna mala smrdljiva. Ti si nešto. Jebem li ti mamu da ti jebem ja tvoju? Foliransku pičko jedna narkomanska smrdljiva. Vraća se iz rehabilitacije i smeje se. Siso jedna narkomanska. Smrdlja, namrno je tura. Ide bre. Ovako, brate, imaš inače pritisak. Šta mi je pritisak za ovog da mu šamarčinu udarim? I šta imaš u to? Nemaš ništa polako. Razumem te, ali polako. Ma to nema veze pritisak s ovim. Ovo je ništa. Sam ovako iz situacije imao na nastupima svaki drugi treći vikend. Ma nije mali ti. Pa gde, Mićo, nije i braće se smije se. Ja ne opravdam ovoga, ovo neće za vas ljudi jeboga. Ne opravdam ovo. Ovo debela smrada. Ne opravdam, brate, šta te mali se. Kurac, ovo da kažeš šta hoćeš. Ja sam Miki malo prekada. Mogu da kažeš da upušti kubu, da kažeš da šta hoćeš. Što ti, zbog čega, šta? Ti zaletati tamo. Ti zaletiš. Pusti budalu. Nego ti kažem i sad će mali da sedi tu duže od Drga Korčić. A njegovica napoju. Piše koji se zove tuču, on je kaže. Čekaj, pa normalno. To ti kaže. U guru piše koji se zove tuču, kaže. Evo vam ga sad svima, neću. Evo svima vama što vam je Fran dobar, napijem vam i vas sve što vam je dobar Fran. I vas i njega narkomana napijem. Bolite, kura, pripita, ja sam se zajebao, ja sam premislio da je čuo, Ja sam njega puta, nemoj to da radi. Ma ne za ovo, bre. Gledaj, sad ću da ti kažem, sve to jeste. Jesam tebi sve što tu, da se ovo desi. Jesam tebi sve što tu, molim te. Prećuti, sve bi bilo normalno, rešilo bi se. Sad mi kaže da će mi ne radi se to. Ovako da mi kaže. Ali ti si pametan, ti ga nikad ne bi udario. Ovako mi kaže i da mi je rekao i kaže ću, e, ja ću ti šipku napolje nabiti usta. I otišao. Normalno. A ja ga ne bi udario. Ja mogu da bijem ovdje svakog. A oni, brate, ne možemo da lernemo. Ja ne znam gdje se nalazim. Mene je sramota što zaspimo emisiji. A brate, ja sam mislio da su mene napali. Da, ti si uleteo, ti nisi imao pojma. Mi ovo, ovo daj. Mogu da mi seče u duši. Skočio mi čovjek na glavu, ja rekao izgibu. Nabilo se bre u grudi, jebo. Da viš da je stani, da su smoždjeli. Stani. On mislio da njega napali. Ja kažem, staje, čujem sto grrr. Kažem, ne, a vidim zadnje njega, ovako ja spavam, vidim njega. Šta mi brandi sa stovom? Pa ne treba nas, nek bude prva, nek bude prva. Da se provuče, zato što se kida. Car i vlada. I skočim između ku bazen jebo. Da, osjećam. Ovi svi gledaju, jer ja osjećam, ovdje me udaraju nečija noga. Ja sam sjedim. Ma zebava, pa kako ste dozvolili što mi... Sjedi me odmah, nebe. Od vrata da dođe do mene. Ne, on se tu puda. Oni se vukli. On se pali na tebe, čoveče. Ne, vidi. Miki je ušao i vlada je ustao i rekao šta je bilo i ovaj ga udario i pao sa njim zajedno na tebe dole. Ne, ga vlada budu. Kao bomba je puklo.
Pa skini. Opet rekonstruo treći put. Skini ovo, ne trebamo, i ovo su smo uzdali. A nema veze, ali ne, to ne možete ništa. Otišu tamo i napuj do ga vređali, te ovi rekli su da si lopov, da si ovo, da si... Ne mogu, pa ja kažem što dirati. Miki, došu nabiju se... Kome je sa čuđe, sa čuđe, sa sigurno, čim radi budica. Šta mi se unosiš u lice, ovi kaže, sad ćeš vidi šta ti se unosi, mi dalje odi. Sjebo, kaže. Ja u snu ne volim, brate, da mi dirati. Jer ako ćemo da se bijemo, onda da se bijemo. Ova mala devojčica treba da bude dvonedeljnim honorarem, a Miki napolje. Tako je. Ili mesečnim. E, pa kad on ne misli na svoje dete da je došao ovde da zaradi pare, a ne da pravi ove gluposti po 500. Put u realitiju, onda nek ide kući. Ne može niko ovde, kad mi sedimo za stolom, da upada kao furija ovde da udara ljudi. I da bije ljude što mu se ne sviđa, ne. Što ga neko iskritikuje. Da, da. Daj bre. To kritikovanje što ne bi da nekom nije dao hranu. Pička smrdljiva mala. Te ga nisi udario, nisi? Nije. On je tebe potkačio po grudima, udario te. Jeste? Nisam ga ni osjetio. Jeste, ovako te udario. Zavis to od njega. Ne, ali to je fizički kontakt. Pa dobro. Ja sam još samo da je nešto... Ma, ne moš nigde, to su gledali. Ne moš... Kaže mi, ti sediš tamo, idi, otvaraju, uživaj, daj... Ma, normalno da te boli, brat. Normalno da te boli. Mislim da mi je sjebo nešto. Polomio ti grudni koš. Znaš ono, kad dosta živi, ne znači, bo ne znači za kakvu, brate, mi se stavio. Onda vodi računa, izvini, molim te. Ja, pa to može svako. Aj, sedite vi tu, ja izlazim iz apartmana zadnja. I kog da vatim ovde kad se jedna što to liči? Ajmo, gospodo, da se vratimo svi za sto. Kristijane! Kristijane, ajmo za sto svi, gospodine. Ajmo. Žan, ajmo svi za sto, ajmo. Matko, ajmo svi za sto. Ajde, završimo vrijeme. Ajde, završimo. Ajde, završimo. Možda mi za čekaj nije sve. Ajde. Ajmo. Ajmo svi za sve. Ajde. Ajmo. Ajde. Filipe, ajmo Kristijan, završimo sve. Na drka tebe, bre, pa pusti me sad, jemo te. Ajmo se, ljudi. Pusti me sad. Pasno mene. Ne nade, ne nade. Sedaj tu, ne pričam. Ajmo, sastane, ljudi, ajmo, ljudi, sastane. Ne pričamo ništa. Ajmo, ljudi, sastane, završimo. Plaše se. Ajmo. Ajde. Hana, Zolan, ajmo, ne pričam ništa, ajmo, Zolan, ajmo, ajmo, ljudi, ba nisam mi ovdje brat, ima ko buče ovdje, gospod Draga. Šta je? Tišina. Tišina, ajde. Jebo, to čovjek ne može da pretiče. Dobro je, ljudi, ajmo! Ajmo! Malo pažnje! Može bilo ko sad, oni su nominovali. Za drugari, doneli smo odluku da Viki... Čuti! Za drugari, doneli smo odluku da Miki bude diskvalifikovan zbog udarca, veliki šef. Zdravo i doviđenje. Bravo. Zato mene kad je udario sleđu zadruzi dva dobio samo dvo nedelje. Pička smrljiva. Jedan si prijatelja, Fran, opet smrljiva. Eto, to smo ti uradili. Ja ti treba. Ti si prodo, ti rečeš neki drugo. I treba tako. Evo vam ga, pa vaš Fran. Evo vam ga i vas će sve prodo, samo da znate. Tako. A što plaćete vas dve? To je ništa. A ja sam rana. Kad si sedi na postavu, pusti ti to. Jeste, ima dete. Miljana, dećiš, Miljana. Ne, ovo njemu nije prvi put, ovo je njemu... Znam, i ja mahnjala sam krenula i rekao mi neko, što ovo sam čula, Tara, izgorila sam. Kažem ti, prošle godine sam odletala 5 metara, razumeš? Znam da mi, evo, sad dok se svađa s Nenadom, evo, sad dok se svađa s Nenadom, ako mi treba ruke, znam da ne želi to, ne vidi, ne čiz, ne vidi, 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 ne vidi,
se uplašila, em što se samo uplašila, mi ću tebe tamo odreći. Ali ja sam mahinalno, jer samo, znaš, ono... Ne, meni je majka rekla mahinalno kad krene. Meni je majka rekla kad krene svađa, mahinalno beži. Fran otišao da odruka koga je ovaj... Sve okej, okay, sve okej. Okay. No, okay. Sve tebe cigare. Nego mi je žao njega njega. Sve moje cigare. To su to sad. Nego što je mali, Bučačko da dođe do... Zna, samo u ovoj situaciji ovo je najpametnije, ne pričati ništa. Znači mi daš moje cigare. Tebi neko ne sme kaže, brate, si pohlepan da ti ne bi, brate, šta? Naravno, znam. Ali šta je igra na pravilu? Ne igra, brate, jebi. To se dešava, to ti je realit. Tara, daćeš mi posle cigaru. I mene udari. Za Frana. Ko? Ko ide? Nije, treba stane, rekao sam ja, Branu, nisam znao. Znao si dobro šta radi. Najviše, ali Vuk isto napeo sad, brate, rečeno je... Ne treba ga napijen, više, to je to, da. Ja sam rekao... Rečeno je, brate, i gotovo. Ja tebe razumem, mene žao i Miki. Sa zvala mi je bojica, tebe žao bi mi bilo njega do jaja, da se oni vlada, bilo bi mi bojica kogoda prvi... E, sad Robija, Robija! Alalo, ja juče on se posvađao s njim, otišao, ja juče dođem pričat s njim, on meni kaže, ma boli me, kurac. Sad idu u zatvor zbog tebe, ti jasno? Miljana! Miljana, ja nisam samo za Tomovića govorio. Zvolite! Jebem te usta! Molim! Nije ništa, bre, Miljana se svađa s Pranom, nije ništa. Gde ti je džak? A bilo prošlo, normalno. Zašto? Ne, Miki ovdje nije bio u pravu, jedan kroz jedan. Sve ubacite, pa one kaper, mislim. Evo je tu. I ovo je Sada ćemo. Miljana, molim. Izlazi odakle. Žao mi je, mama. Idu u zatvor, mama. Ja ću da ga spakujem. Pusti. Idi tamo, idi se. Idu u zatvor, mama. Znam da mu se... Što me razmišlja? Ajmo ima u bebu. Zašto me razmišlja? Jel mu preče dajte li ovakve gluposti? Neću te čujem da plačeš. Nije njemu prvi put ovo. Stoti put mu je ovo. Možemo i ovo da smo tamo. Ne, ne, to ne treba. Neće stati sve. Mama! Njegovine, ne znam nešto za smijenje odmah. Nema šta da plaćaš. On je taj koji je trebao da razmišlja. Nije mu prvi put. I nikom neće da se tresu noge ako neko se ne mišlja. Ajde, pustite ja ću. Od ovoga džaga napravim. Evo potreb, evo Žana i ja smo tu. Sve znači, pusti, to je to. Sve ću ja da spavim. Ostali, Miljana, ja ću to da podavim cigare ovima. Znam s kim je dobar i kapu, sve to ostavim. Dobro mi je umro, Bože mi. Što čovjek ulazi u reality kad nije za reality? Ne, pusti, nešto se da spavim. Zašto ulazi kad nije za reality? Ne razumem, ni jedna. Da pravi sebi zatvori ove, gluposti ove. Samo bacite. Miki, mama. Ajde, Miksi, nemoj. Marija, daj nešto. Miljana. Sam je kriv. Neću da te čujem da plačeš. Sam je kriv. Ne može ovo da radi. Ono što je uradio, ne smije smeo da uradi. Svako odgovara za svoje postupke. Mama, gažem se sviđenju odmah da mi donesu. Ovo, molim te, uzem. Molim te, da mi se ne smeju ljudi, mama, molim te. Donesite Miljani i bromazepam od tri. Jer ušao kao ludak neki unutra. Da li je ušao, pitam te kao ludak? Ma umukni ti marš, ti umukni marš govno. Ti govno umukni. Govno malo ti umukni. Mama, Miki, kome ima malu bebu, šta je bio bez dana, mama? Pa šta onda? Pa je naterao neko da ide ovde, sem ovo govne to ovde. Ovo nisam ga tjero ništa. Ja nisam za Tomovića rekao sam. Ja nisam za Tomovića rekao. Ti govno napravilo da ne može zaradi pare za dete. Ti si govno to napravilo. Ti! Mama, molim te, traži neko me. Rekao sam. Odmah ga mi zanesu, odmah. Nema šta da plaćaš, sam je kriv. Nije mu prvi put. Što ulazi ako ne može da se kontroliše? Molim te, mama, traži lek, molim te, nije mi dobro. Rekla sam, i na bubicu sam rekla i obezbeđenju sam rekla. Molim te, ništa mi više ne interesuje ovde. Kako da ne? Cigare,
dare ću da pilo se te dužani ne stane za dan. Naravno, da se ljudi. Znači, Kobra, da sam znao da će Miki to... Ja sam svaki dan s Mikijem. Rekao sam mu ne za Tomovića, nego za sve koji su rekli. Ćao, ćao, čovjek. Nisi trebao odmah da pričaš. Vidiš da su svi ranjeni, polomljeni. Tamo ima petoro ljudi izdomljene bubice, sve izdomljeno. I šupani kajše. Ja mislim da su opet Kristijanu izlomili bubicu kad je stezao Tomović. Pošalji sutra nešto ovdje. Za rođendana. Podilji. Bolje što su ga izvili, skočio bi na tebe. Što se je istinkario. Ko? Ne, Tomović, ti si njegi Tomović istinkario. Nisam ja za Tomovića govorio. Aha. Samo rekao sam sve što su rekli. Ali kaži obezbeđenju da te čuva, da večeras ti ne uleti ovaj unutra. Jel? Ma neku lete. Tomović za njega. Neće, a? Jeli? Đedović, će njega da kazne isto? Malo ne. Što će im kazne? Ne? Daj mi te jedan papir da imamo. Ovo je šegovno. Zezam se. Jijo, sad više nema priče. Izolacija. Idemo dalje. A, ujebe. Sad smo sami, nemamo s kim da pričamo. Samo ti i ja. Daj da ostavim kompjuter. Daj da ovo malo sjebemo odavde, a? Da nam bude čisto. Joj, Kobra, ne da mi se više. Znači, Miki mi jedini bio prijatelj, ja imam prema prijatelju. Znači, i ja ti obrazim. Potrebu reći kad nekomu je nešto rekao. Nisam samo Tomovića spomenuo, spomenuo sam sve moguće. I ja ti odlazim isto. Samo da te ne kazne, neće te diskvalifikuju tebe. Za šta meni imaju diskvalificirati? Ovi kure za tebe diskvalifikuju. Ovo je tvoja kafa, da ne prosim. Ma nije. Nije? Ode voja. Da, možda danas jeste vreme. Nije, neko je ostavio kafu.